Evo, poštovani gledalci, čuli ste najavu. Jovan Sekulović je sa nama i u gostima i evo, popričat ćemo o ovom i kako zanimljivom kolekcionarstvu u kojim se on bavi. Ćao i dobrodošao. Ćao, hvala ti, bolje ste našao. Pozdrav tebi i svim gledalcima. Hvala ti puno što si se odazvao, to jest zašto da se ne odazoveš, jer tema je itekako zanimljiva. S obzirom i na tvoju priču da si pokušavao više puta i da kontaktiraš neke medijske kuće, pa te medijske kuće verovatno nisu bile zainteresovane za ovu vrstu priče koja je više nego zanimljiva. Pa dobro, u svakom slučaju ima toga, mada je bilo i dosta medijskih kuća, radio i TV stanica gde su me baš i primili, ali eto, gostovao sam, samo nije to bila Subotica, nego negde ovako. E, pa to mi je žao, to je meni krivo, zato što mnogi koji dođu ovde sa nekom zanimljivom pričom iz Subotice su, uglavnom su mediji ti koji su van naših mogućnosti, ajde, gradova, tako da kažem, promovisali tu osobu, a ne medijske kuće iz grada odakle potiče i sama glavni akter. Zbog čega je to tako? Da li mi ne shvatamo nešto što je zaista drugačije? Pa, verovatno. Verovatno da, ne samo mi, nego verovatno da je takva sredina svuda. Znači, taj neko ko se nečim bavi da je iz tog grada, iz tog mesta, da u tom svom mestu je faktički i nepoznat i anoniman totalno. Negde se uvek na drugom mestu više zna nego za mesto odakle. Tekst koji sam i pročitao je iz novinskog isečka. Sad ja ne znam iz koje godine datira ta isečak. Da ja tebi pitam koliko sada imaš u svojoj kolekciji nosača zvuka. Pa preko 15.000. Znači, sad je poraslo preko 15.000. Tako. Kada sam pokazao mojim koleginicama i kolegama, naravno, tvoje slike, koleginice, kao i sve žene, naravno, pitaju ko briše prašinu. Da, domaćinski nastrojen. Da, domaćice. pa dobro, to ja vodim brigu o tim stvarima. Znači, nema ko drugi, tako da... A odakle ti ta ljubav, Jovane, za skupljanje nešto što je u današnje vreme, pa mogu nazvati i blago? Pa eto, sa 6 godina sam nekako krenuo. Faktički od malih nogu ja slušam tu muziku koju slušam i kojom se eto bavim kasnije i kao tekstopisac i tako dalje. Pa eto, krenulo je sa 6 godina. Danas eto, još nije stalo. Uvek se nešto novo i nalazi što se nema, što je ređe, što se eto poželi imati. Ali uglavnom skupljaš nešto što je zaista staro ili ove nove isto nosače zvuka? Pa dobro, ima i noviteta. A ima noviteta, znači. Više orijentisan prema toj nekoj tamo muzici. Uglavnom 80-te, 90-te. Najbolji narodnjaci kada su bili. Bez primesa turbo, folka ili nešto drugo. Da, dekada 80-ih i taj, eto, početni deo 90-ih godina kada je turbo folk eto tek počeo, pa je to još više vuklo ono 90% narodnjacima. Da. Znači, to je onako neki period koji je meni još uvek blizak. A ti u tvojoj kolekciji isključivo samo narodnu muziku imaš, je li tako? Jedino narodnu muziku. Neki se pitaju čak odakle, kako je moguće da postoji, ne znam, ajde sad... Pa preko 15.000, mislim, to da, je strašno. 7-8.000 albuma i ostalo tih nekih singlića nekadašnjih. To kako je moguće da postoji to uopšte snimljeno toliko? Mnogi ne znaju, mnogi se čude. Pa nekih radio stanica mi je rekla, kaže, pa mi imamo negde oko 4-5.000 albuma, nosača, zvuka, kaže, to nam je ono, mi smo najbogatiji u kraju, ovdje imamo toliko, sad ne znam za dalje. Koji izvođači imaš najviše, od kojih izvođača imaš najviše albuma? Uf, to je jako teško reći. Je li teško reći? Koje su, mislim, tada tih godina, ajde, Lepa Brena, možda Nada Topčagić i sve te neke pevačice koje su 80-ih i 90-ih harale našom i starom Jugoslavijom i novom, ajde tako reći, Jugoslavijom. Oni su najviše imali ovaj albuma, koliko se meni čini, tada u to vreme. Pa to su svakako grupa pevača koji su baš najviše po diskografiji izdavali. E sad, kad bih ja rekao da recimo od Šabana Šaulića imam preko 70 izdanja. Da, Šaban Šaulić. Preko 70 izdanja, znači to teško je reći ko ima tu najviše koji sad. Jel znaš koliko tekstova znaš? Koliko naslova znaš? Sa tih 15.000, preko 15.000 albuma što imaš? Pa sad, ako bih ti rekao da sam od tih 15.000, eto, grubo 15.000 izdanja, koliko tamo ima, ako bih ti rekao da sam ja kompletno preslušao neke 10.000, možda ćeš mi reći da lažem. Stvarno? Da, znači, faktički sam mnogo dobro upoznat sa tim što u stvari posjedim. Nekada je tih 80-ih godina, krajem 80-ih, početkom 90-ih, kada su CD-ovi ili kompakt diskovi krenuli, polako su te singlice, LP ploče i audiokasete otišle u zaborav. I evo, živeli smo do možda nedavno, možda godinu, dve, tri, pet, eventualno,
da smo samo taj kompakt disk i koristili. Evo sad se opet vraćaju te 70. i 80. godine, opet te audio kasete. Da li ti isto imaš to u sebi da više voliš da slušaš zvukove sa LP ploča, singlica ili audio kaseta nego sa kompakt diskova gde je sve pročišćeno? Pa ima u tom istine. Recimo, ja znam da zadnja serija audio kaseta, bar kad je narodna muzika u pitanju, su baš zvanično izašle. Zadnju tu seriju je uradio baš renome moja matična kuća iz Bijeljine. I to je bilo negde 2013. godine, ti zadnji albumi koji su izašli u tom formatu, pored CD-ova naravno. Da. A posljednji otisak ploča kod narodnjaka je bio 96. PGP RTB izbacio. 96. Čak, pa dobro, relativno kasno. Čak 96. godine, ali to nisu bili kupovni primjerci, nisi mogao da ih nađeš u prodaji. Nego su to rađene samo promotivne ploče za potrebe radiostanica. A te ploče se sada opet vraćaju u modu. Opet se taj trend nekako vraća i... Bio je Daniel Tikvicki, preko koga smo i... On je baš i kumovao. Da, kumovao da dođeš u emisiju i on je rekao i on i snima. Presnimava, odnosno snima na audio kasete, je rekao, okej, super, je to lepo, je to naravno. Ja sam iz tog perioda i ja sam slušao i te kasete, ali u današnje vreme je jako teško nabaviti te vinil ploče, koliko i audio kasete. Kaže da nije uopšte teško, što više da postoje ljudi preko interneta, naravno sve danas online, da se mogu za relativno sitne pare kupiti, da li audio kasete ili vinil ploče. Pa da, dobro. Generalno, audiokasete kao medij nisu nikada bile profesionalne. Uvek se tu, što se tiče urednika na radio stanicama, urednici su ih izbjegavali. Znaš što je bio slučaj opštinskih medija, radio stanica? Znači, te nekadašnje. Da. Mnogi, recimo, pevač dođe da gostuje u radio. Imam novi album, snimio sam album ili prvenac. Znači, anoniman pevač, hoće da se promoviše, reklamira, imam album. Dobro, kaže, donesi. Donese on, vadi kasetu iz džepa, evo ja sam. Kaže, kasetu si snimio, kaže, donesi ploču, kaže, ili CD, kaže, ne možemo te puštati. Kako ne mogu da puštaju, ono, sve je tada, jutra kaš imaju dekova, imaju gramofon i sve. Kaže, kaseta nije profesionalni medij, kaže, mrzi nas da motamo. To su mi neki pevači pričali baš, da je to bio slučaj. A kakav je slučaj danas, s obzirom da si u tvoj muzici, renome je jedna zaista i velika izdavačka kuća? Da, evo, baš sad. Na moju inicijativu sam nekako baš i predložio direktoru da se obeleži 25 godine postojanja ove godine, baš te kuće. Oni su 93. počeli. Da. I eto, nekako, valjda ćemo to uspeti medijski da malo gurnemo što se tiče toga. Ali radio stanicama većina kuća i ne šalje više materijale, nego pravi svoje oficijal kanale na YouTube-u, pa kome nešto treba preuzme, skine. Nekada je to bilo da pevač nema da izda ne single ploču, odnosno single ploču, ali jednu pesmu. To je da se snimi album od 10-15 pesama i to je to. Danas je to drugačije vreme. Danas ti jedan pevač možda godišnje snimi dve pesme ili 2-3 spota i od toga napravi veliki bum. Ali to su te pesme koje se pevaju možda nedelju dana, ono se slušaju i onda posle to idu u zaborav. Da, pa recimo znam po sebi neke stvari. Ranije diskografija bila takva, znači morao se da snimiš 8 pesama najmanje da bi izdao album. Znači 8 je bio neki minimum, album, kaseta, ploča, disk, nije bitno. Ali su i ranije postojali singlovi sa 2 ili 4 pesme, to danas postoji u formi CD-a. Znači mnogo je i tih diskova izašlo kao maxi singlovi, 2-4 pesme, nije bitno. Ali ima i toga. Samo što je to u velikoj većini nego što je bilo ranije. A da li smatraš kada bi se vratile ploče i audio kasete, da bi i taj YouTube kanal i što se tiče same kopije i pirata umanjilo piratske snimke i krađe, ajde preko interneta, tako da kažem. Pošto kod nas još uvek nema taj zakon da ne smemo to da radimo, hvala Bogu. Da, pa što se tiče YouTube snimaka, pitanje je koliko su to piratski snimci, pošto i sami izdavači to postavljaju. Znači, nije stigao CD ni da se odštampa, ni ništa. Oni su već postavili sa prednjom stranom omota na YouTube i oficijalno monetizovani snimci. To je faktički to. Mislim, to se više uradilo zbog toga jer nema prodaje nosača zvuka. Prodaje pala žestoko i izdavači gleda na koji način će da zarade. Ti si mi jako dobar čovek za ovo pitanje sledeće. Imao sam prilike preko televizije, naravno, da gledam. Jedna pevačica je dobila neku statuu za 1.000.000 pregleda na YouTube-u za, ja ne znam, nešto, nije 24 sata, ali nešto jako malo vremenski period. E, sada tu se vodila polemika da li to je plaćeno, da li je to kupljeno ili to stvarno tako. Da li, evo ti znaš, baviš se muzikom, da li je moguće, ajde, za nedelju dana da od jedne pesme se stvori 1.000.000 posetilaca, odnosno 1.000.000 pregleda spota i
preslušavanja pesme? Pa, mislio sam da ćeš mi pitati tako nešto, iskreno. Pa sad, koliko je to realno ili nerealno? Vidio sam na nekim tim YouTube kanalima, znači poznate stvari su u pitanju i svi mi znamo o čemu se radi. Sad neću da imenujem nijednog pevača ili pevača, su logično. Pesma koja ima, na primjer, ne znam, 120 miliona pregleda na YouTube-u. Ja smatram da je to jako nerealno. Ili, ne znam, 100 miliona ili 90 miliona ili 80 miliona. Nerealno je zato što se ta, recimo, ista pesma sluša Srbija, recimo, Balkan, naši ljudi preko i tako dalje, ono. A realna cifra bi možda bila 4-5 miliona. Što je opet možda i puno. Za taj neki mega hit koji se stvarno sluša. Ali govorimo za kratko vreme, znači sada godinu dana ili šest meseci, nego za kratko vreme, nedelju dana. A svakako da kupovina pregleda na YouTube-u postoji. Znači postoji definitivno. To svakako postoji, to je svakako moguće. Znači ako sad ja recimo uplatim novac, ne znam, za tu i tu pesmu tamo i tamo, ja ću za 20 minuta možda imati, ne znam, 500.000. A zato ne misliš, ne smatraš da to nije fair prema onim pevačima koji imaju zaista dugu tradiciju, koji su bukvalno aktivni već preko 30 godina, koji imaju troduplo manje i slušalaca i gledalaca preko tog YouTube kanala od onoga koji je došao možda pre godinu dana? Da, pa evo baš navesti primjer na YouTube-u. Nešto sam jednom gledao neki podatak. I izbacilo mi link pesme, baš je bio Radiša Urošević u pitanju. Dobro. Star pevač i poznati, stvarno mega hitova. I jedna pesma koju stvarno ja pamtim od kad znam za sebe i koja je stvarno mega hit bila i danas se sluša, ona na YouTube-u ima negde oko 2.500 pregleda samo. Tako da, to je oficijalna postavka izdavačke kuće, ali to je realno toliko. To je strašno, to je zaista strašno. To je stvarno, znači, poražavajuće za nešto što je mega hit. I to nije jedini primjer tih primjera, jako, jako mnogo. Ti si jedan od retkih koji se uputio ka Republici Srpskoj i ka izdavačkoj kući Renome. Mnogi Subotičani ili odavde iz Srbije idu u Grant. Ili idu neke u druge izdavačke kuće koje su stacionirane u Srbiji, odnosno u Beogradu. Zašto si se odlučio za Bijeljino? Pa što se Renomea tiče, ja dosta dugo već sa njima imam kontakt. Imao sam prvo kontakt sa njima, ja sam kao kolekcionar ja dosta tih njihovih audiokaseta, diskova poručivao direktno. I kasnije smo se mi upoznali. Ja sam umeđu vremenu i počeo da snimam pesme za pevače kao tekstopisac i tako dalje. I došao sam na ideju eto da objavim tu neku kompilaciju autorsku. Pa onda ko, kako, šta, gde. Pa sam onda pitao Renome kako bi, po kojim uslovima, oni su to prihvatili bez trunke. Bez ikakve reči su rekli, kažu, donesi materijal, mi ćemo da se lako dogovorimo oko svega i to je to. I evo, znači, imam i taj autorski materijal i sa jednim pevačem, znači, Rade Gajić, konkretno je u pitanju, je snimio ceo album moj, znači, 8 mojih tekstova. Zajedno smo baš i na omotu CD-a. I taj album je izašao tamo, i taj moj autorski, i ovaj single što imam snimljeno pre izvesnog vremena, što je izašlo tek sad, nedavno. Tako da sve što sam eto izdavao, ja lično stoji u Renomeu. Znači, pod njihovim znakom. Nisi trebao da, što kažu narodu, da prodaš ovce i krave da bi snimio album? Pa dobro, to nije album, to je samo single. Odnosno single, ajde single. Snimljen pre izvesnog vremena, Da li ima nade, pesma snimljena u Beogradu. Muziku i tekst radi Mlađa Milosavljević, jedan od jačih aranžera, pogotovo u Renomeu, dok je još to bilo stvarno masovno što se tiče snimanja. I to je više bila neka onako probna pesma, ja sad nisam profesionalac u pevanju i u tome, a pre toga nikada nisam ni pevao ni ništa, nego ajde, kad sam stvarno video ko sve snima i kakvih ima. Odlično. Tako, ajde, rešio sam, probat ću i ja sam, pa kud puklo. Da puklo. Pa, bukvalno. Koji ti je cilj, s obzirom da imaš samo 28 godina, koji je ti cilj što se kolekcionarstva tiče? Da li imaš neki cilj da želiš da ne znam koju cifru da dostigneš ili u Guinnessovu knjigu rekorda možda da uđeš jednog dana? Ma, pošto vrlo je moguće. Ali vrlo je moguće kada pogledaš, ti si jedan od retkih, ako bi ja mislim da si jedini koji ima toliko kolekcije kod sebe. Vidi, ja znam za more kolekcionara koji stvarno imaju na desetine i desetine hiljada. Samo narodnjaka? Pop, rock, drugih nekih žanrova i to. E sad, ja što se, neću sad da budem neskroman i to, ali što se tiče recimo Subotice i okoline, ja verovatno da ja sam jedini sa tolikom brojkom. Ali da li ima neko ko stvarno skuplja to i da postoji još neko, možda i postoji. Evo, poštovani gledaoci, imate, evo sad ćemo da zovemo gledaoca, imaju oni
i prava i mogu da, ako imate više u vašoj kolekciji od njega, znači preko 15.000, slobodno se javite pa da izmerite snage, da eto vidite, da vidimo ko ima više, ako manje, ali ja čisto sumnjam, pošto ja zaista nikada nisam čuo da neko ima samo jedan žanr, ima više žanrova, naravno, i preko 20.000, ali jedan žanr da ima samo, to nisam zaista nikada čuo. Pa dobro, mislim, ja znam recimo kolekcionara u Subotici jednog, ima negde oko 20 i nešto hiljada vinila, ali su to baš svega i svačega. Svega i svačega, sve i svašta, da. Pogotovo mađarskih izvođača kojih je ovde najviše. Znači, toga je moglo se nabaviti koliko hoćeš i za koliko malo para hoćeš, nije uopšte bitno. Da. Znači, on toga baš ima na hiljade komada. I to je, eto, brojčano nije teško skupiti, ali jedan žan posebno, e, pa to. To je malo, ne malo, nego mnogo teže. U najavi smo i čuli, zaista si imao, mislim, ne problema, ali teško si došao do tih 15.000 ili preko, da ti nisu eto pomogli komšije, da ti nisu pomogli prijatelji ili možda neke radio stanice. Verovatno ne bi ni imao toliko, verovatno bi imao manje. Pa što se tiče toga, najviše je tu bilo, tako reći, eto, pomoći, menjanja sa drugim kolekcionarima, sa radiostanicama sam, recimo, ne znam, mnoge stanice su bile u tom fazonu, što se kaže, da su prebacile sve to u digitalni format. I kao nositi to ne treba nama više, ovo, ono. I tako, do toga se i došlo, pa izdavačke kuće. Znači, to su stvari. I mnogo toga sam video samo jednom. Pronašao samo jednom to neko prvo originalno izdanje i nikad više. Da. Znači, to je isto. Pogotovo što dosta pevača, konkretno, znači, Srbija i Bosna je kod mene najviše zastupljena. I mnogo tih pevača izdavalo svoje materijale preko, po Nemačkoj, po Austriji. Da. A to malo šta je nekim kanalima dolazilo ovde. Jovane, puno ti hvala zaista eto što si podelio i sa nama i sa gledaocima čime se ti to i baviš, odnosno koji je tvoj hobi, zaista je nesvakidašnje. I još jednom ti se zahvaljam što si podelio priču sa nama. Hvala i tebi i vidimo se, nadam se, nekog drugog. Ja se nadam, a mi, poštovani gledaoci, idemo na muzički predah.